Poštovani potpredsedniče, predsedavajući, dame i kolege, koleginice i kolege narodni poslanici, jučerašnja moja diskusija je izvedena samo sa dve stavke i ono što ja na samom startu želim da kažem je da sam razočaran pogrešnom interpretacijom moje želje da ukažem na probleme koje imaju građani Srbije, a za te probleme sam zamoljen od ove dve porodice, od ova dva pacijenta, apsolutno nije bila niti predstavka Skupštini Srbiji, s obzirom da je bila želja tih ljudi da kroz svoj primer građani Srbije, Ministarstvo zdravlja, reše taj problem kako se ne bi više dešavalo da u Srbiji neko čeka da bude operisan i da u tom čekanju tog termina izgubi svoj život. Želja je da se više nikada u Srbiji ne ponove liste za čekanje, za operaciju, za patohistološku verifikaciju i ponoviću, to je jedan veliki problem kada imate pacijente koji boluju od malignog procesa, kada uđu u sistem lečenja i kada moraju da čekaju blagonaklonost nekog lekara ili neke ustanove da mu izda rešenje od koje to on dijagnoze čeka i od koje dijagnoze boluje. Reći ću vam da psihološki efekat osobe koja čeka svoju dijagnozu jedan, dva dana, dva meseca, pola godine je jako loš za njegovu psihu, za njegovu porodicu i to ne može biti da ostane nezabeleženo, da ostane nesankcionisano od strane Ministarstva zdravlja. Upravo apel ovih ljudi me je provocirao da javno progovorim u ime njih, u ime građana, da kažemo kakve probleme imaju građani sa sistemom zdravstva u kome se mi nalazimo. Mnogi su danas pričali u sali da je sistem zdravstva sjajan. Ja ću vam reći da je sistem zdravstva u Srbiji jako loš. Ne bi sistem zdravstva Srbije, Evropska unija i Evropska komisija postavila na zadnje mesto čak ispod Albanije, čak ispod Makedonije i nekih drugih zemalja. Mene možete demantovati, ali ljude, stručnjake iz Evropske unije, ne možete zato što oni rade screening, analiziraju kako se radi u Srbiji. Kako je to moguće da u Vojvodini, u Novome Sadu, koji je prelepi grad, veliki univerzitetski centar, pacijenti Vojvodine čekaju da dođu na red za zračnu terapiju. I to je tema oko koje niko neće da priča. Kako je moguće, direktor kliničkog centra, daje mu priliku i za repliku, javno je rekao malo pre da je smenio direktora onkologije zato što mu nije prijavio da je jedan jedini aparat od tri aparata za zračnu terapiju pokvaren. I šta je to onda? Činjenica da ni jedan aparat za zračnu terapiju nije radio u Nišu. Liste za čekanje. Pa ti ljudi se bore samo za život. Dragi moji potpredsedniče, dragi moji koleginice i kolege, narodni poslanici. I onda je tema da li je neko imao ovlašćenje ili nije. Ja vam kažem, imao sam ovlašćenje da pričam u ime građana Srbije i pričat ću u ime građana Srbije. Moramo da zajednički, da se ne nadmudrujemo, nego da zajednički nađemo načina da rešimo problem zdravstva. Problem zdravstva je veliki. Kogod zavarava sebe i kaže, ma super je, moj ministar je najbolji, on će to rešiti, ja vam kažem da je potrebno mnogo vremena da se sistem zdravstva uredi. Ne može to ni gospođa Slavica Đukić-Dejanović, iako je žena koja ima puno energije, ima puno iskustva, potrebne su godine, ali je potrebno da krenemo, da radimo, da poboljšavamo taj sistem zdravstva. Svestan sam da je i naša država siromašna i da nema mogućnosti čarobnim štapićem da sada reši sve probleme u zdravstvu. Ali moramo jasno da kažemo šta su prioriteti sistema zdravstva. Svakako da je borba za zdravlje dece, zdravlje žene, za zdravlje pacijenata koji boluju od malignih oboljenja. To je nešto što mora država da nađe načina da reši te probleme kako bi išla dalje. Ono što, i time ću završiti, pohvalit ću predsednika Skupštine, gospodina Stefanovića, koji je vrlo pristojno reagovao, za razliku od nekih drugih narodnih poslanika, reagovao kao pravi predsednik parlamenta u situaciji kada je jedan dobronameran predlog iznešen na Skupštini, a koji su drugi poslanici pokušavali da svojom stvarno pravničkom sposobnošću da okrenu na neku drugu temu. I time ću završiti, znači, podržavam i ono što je rekao da se iz stenograma izvuču imena, pošto sam uradio autorizaciju tog teksta, tako su mi rekli stručne službe Narodne skupštine. Znači, moja namera nije bila da povredim dostojanstvo bilo koga, moja namera je bila da poslušam glas tih jadnih ljudi koji boluju, koji ne mogu da dođu do lečenja, koji gube vid
tako što čekaju nekog da se smiluje da ih operiše, a on neće to uraditi, samo želi da ih pošalju u privatnu ordinaciju, samo želi da uzme novac. E pa, dragi moji građani Srbije, morate da znate da je sistem zdravstva besplatan i nemojte da dozvolite da vam bilo ko od lekara traži novac, jer zato ova država odvaja ogromna sredstva i država Srbija daje besplatno zdravstvo svima. Svako ko se usudi da vam traži da krenete u privatnu ordinaciju, slobodno imate pravo da ga tužite, da ga prijavite za jednu korupciju koja je nehumana. I ja sam jučerašnjim mojim izjavom, a i sada, želim da vam kažem da sam se sad malo i pravnički raspitivao. U Zakonu o zaštiti informacije od javnog značaja postoji pravni termin pretežni društveni interes. Pod pretežnim društvenim interesom i državna tajna može biti otvorena u srpskom parlamentu. Ja sam iskoristio pravo kao narodni poslanik da pretežni društveni interes i ovog puta ukažem da građani Srbije imaju problema u sistemu zdravstva i da to nije problem jedne osobe, nego je to problem velikog broja pacijenata koji boluju u Srbiji od mnogih bolesti za koje ne mogu da dođu na lečenje, nego se šalju kod privatnog lekara. Ono što želim da krenem dalje je 20 godina u Srbiji ja nisam primetio javni konkurs za zapošljavanje lekara. Ja se zalažem da transparentnije uđemo u sve ovo. Mnoga mlada, pametna deca, mladi lekari nas napuštaju sa dobrim prosekom, država ulaže u njihovo školovanje, edukaciju, a nakon toga oni odu i leče građane Nemačke ili građane Amerike. Mi smo država koja je siromašna, ali koja ima sjajne, pametne, mlade studente medicine, mlade lekare i nije dobro da ne vodimo računa o njima, nije dobro da ih samo nemo posmatramo kako oni napuštaju državu i kako oni odlaze u neke druge zemlje. Potrebno je da se racionalizuje upisna politika na medicinske fakultete. Nije normalno da svake godine medicinski fakulteti upisuju više studenata, a da na birovu u Nišu imate 500 nezapošljenih, da na birovu u Beogradu imate 2000 nezapošljenih. Jedini javni konkurs za koga ja znam da je sproveden, to je u gradu Beogradu i to je, nerviraće vas sigurno, to je sproveden od gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa prošle godine, gde je 60 lekara prijavljenih na javnom konkursu dobilo svoj posao. Tako da, taj primer trebate da sledite. Ja znam da vam se ne sviđa Demokratska stranka, ne sviđa vam se njen predsednik, ali dobre stvari koje se rade u Beogradu trebate preslikati u Ministarstvu zdravlja i trebate tako da u narednom periodu primate lekare, a ne da ih primate tako koji je direktor iz koje stranke, da li iz SPS ili iz G17, primate samo lekare koji su članovi tih stranaka. Nije bitan prosek, važno je da imate partijsku knjižicu i važno je da ste dobri sa nekim šefom stranke u nekom gradu i onda imate lekare koji su samo stranački prebojeni, a koji nisu dobri stručnici. Imate lekare sa 10-0 prosekom koji napuštaju Srbiju, idu i leče neke druge građane ili idu neke male sredine, što je dobro za te male sredine, tipa Babušnice ili Crne Trave, ali je mnogo bolje da budu u Beogradu, da budu u Novom Sadu i Nišu. Prosek 10-0 vam jasno ukazuje da ta deca treba da ostanu u referentnim centrima univerzitetskim i da nastave svoju karijeru. Mamograf i tema. Pa nije tema samo mamografa. Tema je nedomaćinskog poslovanja Ministarstva zdravlja. Znači, nije normalno da vam japanska vlada da donaciju koja je jako skupa i da vi ne vodite računa o tome da vi nemate dovoljno edukovanog kadra. Pa je i tu pretpostavljan kriv gospodin Vuksanović i Demokratska stranka, a ne Ministarstvo zdravlja koje nije umelo da napravi šemu zdravstvenih ustanova i zdravstvenog kadra koji će trebati da se edukuje, nego smo dovedeni u situaciju da skupa donacija bude dovedena pod znakom pitanja. Ja imam prilike da sarađujem sa japanskom ambasadom s obzirom da je donirala jedan skup aparat klinici jednoj u Nišu na kojoj ja radim i mogu vam reći da na 3 meseca ljudi iz ambasade dolaze da proveravaju koliko pregleda je urađeno sa tim aparatom, kako se radi sa tim aparatom, koje su primedbe lekara za rad sa tim aparatom i ja sa poštovanjem, dubokim poštovanjem prema japanskom narodu i japanskoj vladi ovo javno pričam zato što sam zbunjen bio kad sam čuo da donacija od ovih mamografa može se desiti da se vrati u Japan. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, da će ministarka zdravlja u razgovoru sa ambasadorom Japana naći rešenje da oni ostanu u Srbiji. Preko su potrebni u screening programu ranog otkrivanja raka dojke, koje je, nažalost, još uvek prisutan kod nas u Srbiji.
Ono što bi se opet osvrnuo, pretpostavljam da je i to verovatno greška demokratske stranke, a to su neiskorišćeni krediti Evropske banke za razvoj i obnovu kliničkih centara u Srbiji. Svedoci ste da više od 7-8 godina mi imamo odobrene kredite, imamo odobrena sredstva više od 20 miliona evra samo za Niški klinički centar, a u kompletnom zbiru ova 4 klinička centra ta suma novca iznosi znatno više. I niko opet nije odgovoran zbog toga. Niko nije odgovoran zato što je nesposoban bio da koristi ta sredstva koja su izuzetno dobra, ta kamata je izuzetno dobra, a naše bolnice su stare. I niko nije kriv što nije promenio nekog koja je nesposoban da uradi te projekte. Niko o tome nije teo da priča, a ja vam kažem da je to isto tema za koju pretpostavljam da će moje kolege sa desne strane, moje poštovane kolege, dojučerašnji koalicioni partneri, reći da, ma nismo mi krivi, krivi ste vi. I ja prihvatam odgovornost za ono što je neko uradio u ime Demokratske stranke, svakako da će biti sankcionisan i od naših organa i ako nešto krivično radi i od organa reda. Ali nemojte da sprovodite selektivno pravdu i da pokušavate da pravite amneziju naroda, da niko nije kriv u sektoru zdravstva, a dobro znamo i ponavljam ponovo da je jedino engleska kraljica bila duže na vlasti nego što je stranka G17 u sektoru zdravstva. Što se tiče rada farmaceutskih kuća, niko nije pričao o tome. To je isto jedna tema koja je bolna. Niko ne priča o toj korupciji, niko ne priča o komunikaciji farmaceutskih kuća sa lekarom. Zalažem se da se uvede red i u ovom odnosu. Nije normalno da lekar u ordinaciji nosi hemijsku olovku farmaceutske kuće. Nije normalno da lekar ima bilo kakav prospekt farmaceutske kuće u ordinaciji. Nije normalno da neki lekari ne izlaze iz aviona letujući, zimujući, provodeći se na nekim kongresima o trošku neke farmaceutske kuće. Pa se ja pitam, kakvi su to manekeni farmaceutskih kuća, a da 90% lekara nije imalo komunikaciju sa tim farmaceutskim kućama? Ja isto tvrdim da to mora biti transparentnije, da mora biti jasnije urađeno kroz zakon, da lekar nema pravo da pravi bilo kakav ugovor sa farmaceutskom kućom, da to treba da se da direktoru kliničkog centra, direktoru doma zdravlja, da on odredi sa njegovog odeljenja ko će ići na neki kongres i da to bude finansirano od strane neke farmaceutske kuće. Ovako, kada u četiri oka neko završava posao, mislim da može doći do kršenja zakona. Ono što ću isto dati predlog Ministarstvu zdravlja da kroz neke nove izmene uradi, a to je da određenu proviziju koju svaka farmaceutska kuća daje direktorima, daje nekim predstavnicima ministarstva kroz kupovinu nekog aparata ili nabavke nekih lekova, da to ne plaćaju više budžetski poreznici. Znači, naši građani su siromašni da bi plaćali neke dažbine koje idu posle toga na crno. Smatram da je Grčka najbolji primer nama, jeste na Balkanu, jeste u krizi, ali je ona rešila ovaj problem i ja upravo, imajući informacije kako su oni rešili taj problem, to kazujem i sada. Oni su smanjili tih 10% koliko je svaka kuća predviđala da da bilo kom učesniku na tenderu, da se tih 10% smanji cena ili nekog skenera ili cena nekog farmaceutskog leka i da taj novac ide u edukaciju mladih ljudi. Tako da moramo mnogo domaćinskije da vodimo i republičku vladu i da vodimo sektor zdravstva. Smatram da nedomaćinskim ponašanjem u proteklom periodu u Ministarstvu zdravlja smo došli u situaciju da pretvaramo velika dugovanja u javni dug, došli smo do situacije da zbog nedomaćinskog ponašanja dovedemo sektor zdravstva pod znakom pitanja i mogućnosti da on stane. I sama mera koja je predviđena ovim zakonom da se centralizuju javne nabavke i tenderi, ja lično podržavam i ja mislim da je i gospođa Slavica Đukić-Dejanović bila zapanjena kako se neki direktori ophode prema tom državnom novcu, kako troše taj novac poreskih obveznika. I reći ću vam ponovo da je nelogično da se u Skupštini priča kako fond je napravio neki dug. Znači, ne želim to da bude jasno, ne želim nikoga da branim ako je nešto loše uradio. Ali hoću da kažem, znam primere gde su direktori bolnica pravili veštačke
praktično dugove, to jest kupovali su aparate koji nisu bili u planu nabavke za tu godinu, nisu bili u planu nabavke uopšte neki skupoceni aparati. Dugovi su napravljeni isto tako što su zapošljavani nemedicinski radnici. U Niškom kliničkom centru imate 3000 nešto zapošljenih, od toga bukvalno imate više od polovine nemedicinskog kadra. Pa koji sistem to može da održi? Koji sistem može da održi da vi imate 1500 nemedicinskog kadra? Šta će nama 1500 nekvalifikovane radne snage? Nama trebaju lekari, nama trebaju medicinske sestre. Svakako da nam trebaju i higijeničari, ali ne u tom broju. Mi na svakoj klinici, na svakom spratu imamo po 3-4 higijeničarke. Pa to je, mislim, nedomaćinsko poslovanje tih firmi. I ti upravo direktori su napravili taj jedan dug koji je sada aktuelan i koji postoji. I istini, za volju da kažem, da je gospodin Vuksanović, kada je došao na funkciju, dobio dug, preuzeo dug koji je bio 18 milijardi dinara. Ovo se beleži i ovo se može proveriti. 18 milijardi dinara je zateko dug. Nakon podnošenja njegove ostavke pre dva dana, on je ostavio dug u fondu od 14,5-15 milijardi. Neki kažu... Ja vas molim da ne razgovaramo ovako. Znači, ja vas gledam zato što ste lepa žena. Molim vas da ne ometate govornika. Ja samo želim da vam kažem, radi istine, da je gospodin Vuksanović radio profesionalno, da je reč o jednom dobrom profesoru, jednom stručnjaku i da je svačiji rad proverljiv i da nije problem da svakoga preispitate šta je on to radio protiv godinu, dve, tri, pet i ostalo. Na kraju ću završiti time jednim apelom ministarki zdravlja povodom ovog zakona i jednog i drugog. Dragi moji, zakon o zdravstvenoj zaštiti je jako star. Pokušavali su brojni ministri da ga nekim sitnim krečenjem ulepšaju, ali nema šanse, zakon je star, zakon je konzervativan, zakon ne podrazumeva aktuelno stanje u Srbiji, zakon ne predviđa aktuelne probleme s kojima se susreću građani Srbije, te vas lično, u ime i moje lično i Demokratske stranke, pozivam da se napravi jedan novi zakon koji bi bio sveobuhvatniji, koji ne bi samo na komadiće udarao neke flastere na postojeći zakon, a onda posle kraćeg vremena to počelo ponovo da curi, ponovo da boli. Građani Srbije imaju veliki problem i mi imamo obavezu da se ne nadmudrujemo, nego da, barem što se tiče zdravstva, jer zdravstvo nije politika. Ja i juče sam pričao, pa i sada, znači nisam želeo, možda sam u nekim diskusijama malo kolege iz G17 spomenuo, pa su oni imali pravo na repliku. Kada diskutujete o zdravstvu, tu nema velike politike. Tu ne treba biti politike, tu treba biti, pored nacionalnih interesa, mislim da je interes zdravlja nacionalni interes, da tu moramo da svi zajedno damo doprinos i usvajanju dobrih zakona i borbi da zdravstvo postane stvarno funkcionalno, da zdravstvo postane dostojanstveno, da bude, kada građanin dođe u situaciju da se leči, da to bude omogućeno na jedan dostojanstven način. Završit ću jednom rečenicom, da u Srbiji sada nije problem da se razbolite, problem je da se lečite.